Mi smo pre nekoliko dana imali čak viđenje sa predstavnicima KFE-a, sa kancelarije u Beogradu, i predstavnici, državni sekretar Kićević je bio iz Ministarstva građevine. Znači, otprilike očekuje se da se tokom 2019. godine radi studija izvodljivosti i da se krene sa projektnom dokumentacijom. To ne ide brzo, ako imate investiciju od 10 miliona evra, to je jedna od najvećih investicija ovde u Pirotu, verovatno će potrajati. Znači, Nemci imaju običaj, Nemci ili uopšte Austrijanci ili kogod, da pripreme traju mnogo duže nego samo izvođenje radova. Evo da pomenemo, ili već pomenuti Berilovac, pa mislim da smo skoro dve godine vršili pripremu, čekali dozvole, a sada očekujemo za 6 meseci da sve bude gotovo. Znači, ovde ćemo imati jedan proces poprilično dug kada je u pitanju projektovanje, ali znači, najbitnije je da se krene. Kada se krene neki posao, on se naravno i završi. I ono što je najbitnije, obezbeđena su sredstva. Ja sam već rekao 10 miliona evra za samo postrojenje za pročišćavanje otpadnih voda. To će partner biti ponovo KFE. Tako je, KFE. I milion evra je predviđeno za eventualne intervencije na kanalizaciji u gradu.